čuješ li me? Ha, pa kude si, mori sinko? Pa, pa čine, mori? Da podojiš te lčinu. Pa će se rasuri pijaca, man, požuri. Sam čovek ne za nikakav djelo. Sve mora da moliš nečega, tvoriš, da mu ideš niz dlaku. Ma beše si mi jarno ubavo dok mi moj gnjad beše živ. Muž je najbolj drugar. On se mi sve zdašeš. A ja se oblečem. Pa kad pojdem u nove dreje, kod džusa. Pa beo si jarno ubavo. Nijednje ne je bilo, ali je golemu dušu imao.